Dakle, počinjemo izazov. Učesnici će dobijeti različiti predmeti. Neko će imati pravi predmet, a neko čokoladni. Hajde da vidimo šta će ispasti. Ćao, ljudi. Šta je ovo? Kako je ukusno! I vetrić je tako svež. O, šta se to tamo dešava? Veoma zanimljivo. Moram hitno da pogledam. Ćao svima! Zabavit ćemo se! Znači, takmičimo se. Počinjemo! Šta li unutra? Ja sam prva. Šta? Zašto nemam ništa? Tako ti treba. Kakva je to mačka? Postaje zanimljivo. Sad ću je probati. Možda ima nešto unutra? Šta se dešava? Šta je ovo? Ne razumem. Pogledajte! Wow! A mačka mi je donela čokoladu. Zanimljivo. O ne! Sva ligava, fuj! Ne gledaj to, Maco. Okej, sad ću pokušati da je otvorim. Nije loše. Okej, probat ću. Ovo je ukusno. Da! Gledaj kakva slatka čokoladica. Skloni to od mene. Pa dobro, ne moraš. Pa šta? Gde je nestao? Britney. Šta? Tišina. Menjam. Ja sam ovdje. Hej, ti prestani da me zavitlavaš. Okej, otvaramo. Wow! Šta je to, neki pištolj? Pa dobro. A kod mene čokolada, a šta? Šta se dešava? To je bilo zabavno. Cool. Šta? Jel tako? Pa, eto ti onda. Šta? Ups. Jao, ne! Bežim! Jao, nemoj! Ostavi me na miru! Šta? Gde je nestala? Tamo ili tamo? Hej, gde si? Izlazi! Ja sam ovde. Ciljam i pucam. O ne, sav sam u čokoladi. Fuj. Dobro izgledaš. Tako si sladak. Okej, to je bilo veoma zabavno. O da. Presmešno. Uopšte nije. Dakle, otvaramo. Okay. I... kako ćemo ovo jesti? Moramo. Jo. Bodljikav je. Super, znači kod mene čokolada. Onda ti počni. Dobro, ni problem. Uzet ću komad i probati ga. O, da, to je prelepo. Sviđa mi se. Obožavam čokoladu. Jel tako? Pa dobro. I ja imam nešto. Aha, promučkat ću. Eto, uzmi. Sad ću otvoriti. O, ne. To je bilo neočekivano. Jako smešno. Mnogo si bezobrazna. Hajde, jedi sad. Okej, ali kako probati ovo? Ideja. Imam super mač. Da. Ja sam majstor. Tako je, par dodira i... ups, izvini. Wow, to su nudle, cool. Sad ću staviti komadiće kaktusa u nudle, promiješati sve i probati. Baš me zanima kakav će biti ukus. To je ukusno, stvarno. Poješću sve do kraja. Kako to jede, fuj. A meni se mnogo sviđa. O ne! Šta mi je? Izgleda da joj nije dobro. To je bilo odvratno.
Hoćeš? Neka hvala. Britney, ja sam prvi. Šta je to? Šta će mi ovaj štapić? Da si vidio svoje lice, princezo? Otvaraj. Okej. I ja imam čarobni štapić, ali moj miriše na čokoladu. Hoću što pre da ga probam. Ovo je mnogo ukusno. Da. Blago meni. Pa eto, a šta ja da radim sa ovim? Izgleda da sam smislio. Da, mogu iskoristiti čaroliju. Wow, dočarao sam nešto ukusno. Sad ću probati. Wow, pa to je čokolada. Neverovatno. Kako je to uradio? Ne razumem. To je sve moj čarobni štapić. On pravi čokoladu od svega. Hoću još. Britney. O ne! Nemoj, molim te! Daj ovamo. Sad je ovaj mač moj. Baš je lep. Kako me nerviraš! Slomit ću tvoj štapić. Eto ti! Ne, sad sam ja na redu. Šta? Pa dobro. Ajde, otvaraj. Neću. Ruke. Okej, ne moraš. Onda ću ja probati svoju čokoladnu vilicu. Jao, čokolada je prelepa. Topi se ustima. A evo i mene. Ja ću probati drugi deo vilice. Šta? Skloni ruke? Gde je nestao? Tu si. Ajde, otvaraj. Dobro. O ne, kako odvratno. Čija je to vilica? Plašim se da zamislim. Moram to probati. Jao, fuj. Povratit ću. Gde sam stavila svoju vilicu? Moji zubi. Daj to ovamo. Tako je. Ne smeš uzimati tuđe stvari. Bezobrazniku. Dobio si batine od bake? Ups. Hajde ovako. Dobro, hajde. Šta? Da li ja počinjem? Da, hajde. Limun. Ne miriše nikako. A kakav je ukus? Unutra je čokolada. Šta je kod njega? Britney, pogledaj. Ja sam dobio čokoladu. Šta? Znači da je kod mene pravi limun. Da li stvarno moram da ga jedem? Da, moraš. Hajde. Jel tako? Dobro. Sad ću ga pojesti. Ja sam jaka. Izdržat ću to. Idemo. Uj, kako kiselo. Mamice. Ali moram pojesti sve. Ja sam jaka. O ne, moje lice. Ovaj video će skupiti 1.000.000 lajkova. Šta? Daj mi to. Tako je bolje. Baš si bezobrazna. Otvaram. Uj, kako smrdi. Užas. Jadna ti. A šta je kod mene? Kod mene je čokoladna ribica. Cool. Hej, šta ti je? Probudi se. Pa dobro, neka je. Ja ću probati svoju slatku ribicu. Jedva čekam. Rep je predobar. Baš mi se sviđa. Znate šta, dobio sam ideju. Sad ću napuniti akvarijum mlekom. Da. Sipat ću što više. Dovoljno. A sada stavljam ribicu unutra. Tako je. I dodajem malo čarolije. Da, ovo je super.
Predobro, ja sam genije. Jao, a znači vreme je da ja probam svoju smrdljivu ribu? A, to je odvratno. Ne mogu, plašim se. Šta ti je, moraš? O, ne! Šta si uradila? To je presmešno. Britney, ja ću te prebiti! Pokvarila si moj koktel! Znaš šta? Eto ti jedi! Tako je bolje! O, ne!